Popović reprezentovaće nekakvi ljudi iz Slaveši Borske. Neka se pripremi Mihajlo Tadić. Nekakvi ljudi beže od nekakvih ljudi. U nekoj zemlji pod suncem i s nekim oblacima. Za sobom ostavljaju nekakvo svoje sve. Zasajena polja, nekakve kokoši, pse ogledalca u kojima se upravo ogleda vata. Na leđima nose krčagi i zavešljaje. Što praznije iz dana u dan, sve teže. Tiho se odbije nečije zamaranje. A u vremi nečije nekom otimanje hleba. Nečije drmusanje mrtvog deteta. Pred njima stalno nekakav netuda put. Niti one koji treba most u čudu crvenom reku. Naokolo nekakva pucnjava, čas bliže, čas dalje. A gore visoko avion koji malo kruži. Dok je došla nekakva nevidljivost. Nekakva tamno siva kamenost, još više nebilost. Na kraće ili duže vreme. Još nešto će se zbiti. Samo gde i šta. Neko će mi izaći u susret. Samo kada i ko. U koliko oblika i s kojim namjerom. Ako bude imao izbora, možda će poželjeti da ne bude neprijatelj. I ostavit će ih nekako.